Dobar dan svima, ja sam Tatjana Vidaković i kao što smo već najavili nedavno, nastavljamo sa serijalom kroz koji želimo da predstavimo iz prve ruke kako izgledaju uslovi rada u kompanijama, IT kompanijama koje posluju u Srbiji. Želimo da saznamo kakve ljude traže, na kakvim proizvodima rade, kako izgleda njihova kultura, šta traže od svojih zaposlenih, a šta im za uzvrat nude. Tako da mi je veliko zadovoljstvo što je sa nama danas Ivan Kun, General Manager kompanije Creatic. Zdravo Ivane i dobro nam došao. Zdravo Tatjana, hvala, bolje vas našao. Ne znam koliko je ljudima u stvari Creatic poznat. Ja znam da ste vi negde u osnovi švajcarska kompanija koja postoji skoro 20 godina, ali verujem da je mnogima možda poznatije iz nekog perioda Young Culture ili Enjoying. Tako je, bili smo Young Culture i Enjoying. Da, i sad ste Creatic. U stvari, kako je došlo do tog rebrandiranja, da kažem, i šta to u stvari znači za vas? Zašto ste to uradili? Da, pa do tog rebrandiranja je došlo jednostavno potreba da se ujednači vizualni identitet i nastup na tržištu. U nekom trenutku smo poslovali u 3 zemlje, Rumunija, Srbija, Švajcarska, po 3 različita imena kao sesijske kompanija, sve u istoj grupi. I onda je došlo vreme da se proširimo dalje na Moldaviju i sad najskorije Maroko, trebalo je odabrati ime i onda kao da odabiramo od tih, to je možda bio dobar trenutak da to ujednačimo, svejedno smo imali timove iz tih različitih kompanija koje rade na istom projektu i onda je bilo logično da nekako nastupamo pod istim imenom na svim tržištima i to je bio dobar trenutak da napravimo, da izgradimo, da kažem, novi i vizualni identitet i da uzmemo i novo ime. Sad tu nismo nešto puno komplikovali, pošto smo tehnološka firma, inženjerska, onda smo uzeli i spojili, da kažem, 2 pojma koje nas označavaju, koje su karakteristične, to je creativity i technology. Tako ide i vaš slogan. Da, creativity means da. Tako je. Pa dobro, mislim da je to sad, da je svima sad otprilike jasnije ko je u stvari Creatic, jer imate već, da kažem, dužu istoriju na našem tržištu. Ti radiš kao general manager i meni je zanimljivo bilo što si ti u kompaniji već 17 godina, što nije tako, da kažem, karakteristično za IT industriju. Pa baš bi mi bilo zanimljivo da malo ispričaš kako je išao taj tvoj razvojni put od, da kažem, od trenutka kad si počeo u kompaniji pa sve do danas. Da, počeo sam sada već daleke 2005. godine. Da, to je bio, za mene to je jedan logičan put, logičan sled događaja. Ja sam počeo da radim kao junior developer, to je bio moj prvi posao. Kada sam ja došao, to je bila firma od 15 zaposlenih, znači, ajde kažemo nešto nalik na startup. I kako su godine prolazile, ja sam od brojnih iskusnih kolega puno toga učio, napredovao i onda se polako javila i želja da se bavim i ljudima, njihovim razvojem, da i ja pomažem nekom da raste i razvija se kao što su meni pomogli. I tako, korak po korak sam, da kažem, napredovao, a sve vreme sam nastavio da radim ono što mi je struka, zato što smatram da je to važno i smatram da je važno baviti se tim poslom kako bi bolje mogao da razumeš kolege i bolje mogao da im pomogneš. Da, ostali ti si general manager koji dalje programira. Da, praktično bez prestanka. Mislim, stigli smo od 15 zaposlenih tada do preko 230 sad u Srbiji samo, a meni je zanimljivo da je u stvari taj duh ostao isti, znači ta neka atmosfera, kolegijalnost, pomaganje i uopšte briga, da kažemo, o kolegama je ostala zapravo ista, tako da meni je svo to vreme bilo prijatno i bila mi je privilegija da rastem zajedno sa kompanijom, zato sam i ostao sve te godine ovde. A super si mi možda sad dao i šlagvort. Ja znam da vi, ovo što si rekao, imate 230 zaposlenih, znam da imate 5 razvojnih centara. Da, u Srbiji su to Beograd, Niš i Kragujevac, a pored toga poslujemo u Rumuniji i od skoro i u Moldavi i u Maroku se otvara novi centar. Znači, sad ono što mi je prilično bilo zanimljivo i što su moje kolege onako, da kažem, sa nestrpljenjem čekale da te pitam, jeste da vi u kompaniji imate tu flat organizacionu strukturu. Sad, meni je bilo zanimljivo godinama unazad da čitam dosta o tome, ali me jako zanimaju u stvari primjeri iz prakse, da nam objasniš kako to u stvari izgleda,
i kako ste, znači šta su možda prednosti, a šta mane tog modela? Da li osjećate u ovom trenutku mane? Dobro, ajde da krenemo od prednosti. Da kažem da je za to nas onako poprilično prirodno. Mislim, zato što smo nekako polako, kako to moderno se kaže, organski smo rasli i onda taj duh da nema neke stroge hijerarhije uspeo da se održi. U suštini, ta flat organizacija znači da su sva vrata otvorena. Znači, možete da postavite pitanje i vi zatražite pomoć od koga god hoćete u kompaniji, što je još važnije, dobit ćete povratnu informaciju. To je dobro zato što se neke ideje se brže tako razvijaju, šire, ljudi jednostavno imaju više prilike da uče od starijih kolega tako, svako će posvetiti vreme da vam pomogne i da vam nešto objasni. To je neka osnova te flat strukture. Sad, to je moguće zato što mi tokom procesa selekcije dolazimo do toga da naše nove kolege budu neko kome verujemo, koga imamo poverenje i onda možemo da im pružimo tu mogućnost da sami utiču na razvoj svog projekta, znači da sami upravljaju, da donose odluke i da zapravo imaju neko vlasništvo nad onim što rade. Tako da je to nekako, timovi su onda više samoorganizovani i odgovorniji, a zapravo sve funkcioniše ok, zato što su to sve profesionalci koji su povezani sa svojim poslom i, da kažem, stalo im je do njega, tako da to funkcioniše. Naravno, mislim, neka pravila su neophodne, inače bi to bio opšti haos, ne bi se znalo. Dobro, da, ti si general manager, eto, u flat strukturi. Da, eto, može svako da me pita šta hoće. Da, to je zanimljivo, znači ja bi onako baš me zanima ceo taj koncept i super mi je što si negde otprilike u kratkim crtama pojasnio kako izgleda, znači praktično timovi imaju veliku slobodu da rade na svojim projektima i u svakom trenutku ste spremni i potpuno otvoreni da se nađete ljudima i da im pomognete oko svega gde se zaglibe ili što ih muči u trenutku. A kaži mi sad, reci mi, jeste sa tog aspekta jeste imali, možda ste osetili neke loše, da kažem, posledice toga, možda, ne znam, da li je ono kao fokus na ljude, da li je ono kao svi znaju otprilike šta treba da rade, da je jasna podela posla, mislim, ono kao, jeste osetili do sada da tu nešto fali tom konceptu u flat strukturi? Pa, osjeti se to recimo kada dođu novi ljudi iz nekih većih sistema, gde ima puno zaposlenih i gde su navikli da je sve potpuno, da kažem, jednoznačno određeno, da, hijerarhijski, ko koga šta pita. I onda na početku budu malo onako kao, pa dobro, šta ćemo s ovim, šta ćemo s onim. Međutim, tu nas da kažem, spašava taj duh kolegijalnosti, da onda zajedno pronađemo rešenje. I u suštini to je to, mislim, nema neke mane u samom procesu, jer da ima, promenili bi proces. Mislim. Tako je, sigurno ne biste 20 godina, skoro 20 godina postojali, da. A kaži mi samo, ono što je meni isto bilo zanimljivo jeste da na vašem sajtu stoji recimo da vi radite negde sa 200 tehnologija. Koliko je to izazovno za te ljude koji dolaze u timove? Kako izlazite na kraj sa svim tim stvarima? Jeste, da, naravno, 200 tehnologija koristimo kada sabiremo sve tehnologije na svim projektima na kojim radimo, pošto projekata ima par desetina, onda to onda i nije tako strašno. Svakako je to više nego što je uobičajeno, zato što se svaki tim naravno prilagođava takozvanom tech stacku klijenta za koga radi. Znači svaki tim ima zaseban jedan skup tehnologije u kojima radi. To ume biti ponekad izazovno, jer treba nešto novo savladati, naučiti i koristiti zajedno nešto što se ranije nije koristilo. Srećom, tu su uvek kolege koji su već na projektu i onda one tu pomognu što, ajde da kažem, osnovno da upute čoveka na neku literaturu ili izvor znanja, a ono što je još vrednije je svakako što svojim nekim primerima i vremenom uloženim pomognu da se to brzo savlada i da to legne i onda to ne bude nikakav problem. I sad, to mi je sad opet super šlagvord za sledeće pitanje. Negde si rekao, dakle, da vi se prilagođavate klijentima za koje radite i znači te tehnologije koristite zavisno od njihovih
potreba. Sad kaži mi u stvari, iz kojih industrija su vaši klijenti? Ko su vaši klijenti negde? Eto, to je možda zanimljivo za ljude koji bi voleli možda ili razmatraju da rade kod vas, da apliciraju za neko od otvorenih pozicija, da im čisto približiš malo. Klijenata imamo mnogo, različitih veličina, različitih industrija. Sad ja sam obećao sebi da neću da pominjem nijednog poimence, zato što bi onda zaboravio nekog. To ima dole onaj baner na našem sajtu, Createch Space, tu prolaze svi ti klijenti, vidi se da ih ima više desetina. Ajde da kažemo ovako, što se industrija tiče, to su neke industrije za koje je digitalizacija, da kažem, neophodna i karakteristična. Znači, finansijski sektor, sektor osiguranja, vrlo važan deo je avioindustrija, recimo tu smo poprilično i dugo prisutni, i uopšte neki sektor pružanja usluga. Znači, imamo i klijenta koji se bavi digitalnom fotografijom, znači marketingom toga, najrazličitiji klijenti. Jedan od interesantnijih u novije vreme je kompanija koja se bavi upravljanjem energijom, znači trgovina energije i obnovljivi izvori, to je onako poprilično moderno sad. Mislim, saradnja sa tim klijentima, nekima od njih traje i više od decenije zapravo, blizu 20 godina sa nekima, a neretko više od 10 godina, tako da su to vrlo dugoročne saradnje i tu onda steknemo poprilično znanje iz tih industrija, da kažem, domenskog. Sada, kada si već negde ispomenuo već i tu flight strukturu i to uklapanje ljudi u celu vašu organizacijonu kulturu, ali bi nam nešto možda rekao više o tome. Kakve ljude u stvari vi tražite? Šta vam je bitno kod tih ljudi? Osim, naravno, pretpostavljam da postoji neke kompetence koje su apsolutno, da kažem, neizostavne, ali me zanima isto kako birate ljude za svoj tim. Možda da nam kažeš u principu i koje profile, ali koje neke možda i lične osobine cenite kod tih ljudi, jer pretpostavljam da je to i tehnički intervju i sa HR-om i sa cijel taj proces kako izgleda. Dobro. Pa da krenemo od onog što je najlakše definisati, profili. U suštini, to su svi profili koji su trenutno prisutni u IT industriji, da kažem, pošto klijentima pružamo kompletnu uslugu, u smislu da imamo developere najrazličitijih nivoa senioriteta, već kakva je potreba klijenta. Pored toga imamo i čitave timove koji se bave testiranjem, pa onda recimo ljude koji su u agilnim rolama u development procesu, što je poslednjih godina takođe vrlo popularno. Tako da to je ovako u grubim crtama što se tih profila tiče. A kakve ljude tražimo? Tražimo normalne ljude, ljude koji vole da pomognu svojim kolegama. U suštini, na tom intervju procesu, osim onog osnovnog pitanja koje postavljamo sebi, da li ovaj čovjek zna ili ume da radi to što nama treba, to svi pitaju i to je svima bitno, naravno. Mi imamo još i dodatnih nekih pitanja i, ajde da kažem, kriterijuma. U suštini, nama je važno da li će taj čovjek biti zadovoljan, da li će se pronaći u našoj kompaniji, da li će njemu biti dobro da radi sa nama, da li će nama biti ok, da li će ta saradnja biti nešto u čemu će obe strane, da kažem, uživati i moći da nauče. Tako da ulažemo dosta, da kažem, napora, odnosno jednostavno trudimo se da ti ljudi budu od početka dobar fit u kompaniji, da im bude lako i lepo da počnu da rade sa nama i onda je rezultat toga da imamo jako dobar kompanijski duh, odnosno kulturu koja nije nešto veštački napravljena, nametnuta, nego jednostavno tako izgradi se, da kažem, vremenom. Tako da to je neka osnova svega, taj proces selekcije, da kažem, jednog života u to. Da, to zvuči baš onako zanimljivo i to ljudi isto napominju da postoji stvarno dobar, u tim recenzijama, taj dobar balans između privatnog života, naravno, i posla. A kaži mi sad, osim ovoga, znači, rekao si mi da ljudi koji dolaze kod vas, da im je možda najveći izazov, da kažem, ako su već nailazili neku strogu hijerarhiju, pa sad odjednom to malo drugačije izgleda. Šta je još izazovno za njih u radu? Šta vam, recimo, kažu da im je bilo teško da savladaju onog trenutka kad su došli kod vas u tim? Pa ono što objektivno jeste izazovno, to je to prilagođavanje klijentu. Jer na kraju krajeva treba se uklopiti
i u tehnološki i u neki ljudski okvir, odnosno kulturu te klijentske kompanije, jer mi se zaista potpuno integrišemo u te timove klijenta, tako da, kažem, to nekad uključuje učenje i korišćenje neke tehnologije koja vam nije baš 100% bliska, ali opet pomenuli smo to, uz svu tu pomoć koju čovek dobije kada krene i taj onboarding proces, zaista to prođe bez ikakvih problema. Iako to je ono što je, kažem, moglo bi se izdvojiti kao najveći izazov. A kaži mi samo otprilike okvirno koliko dugo traje taj proces selekcije? Proces selekcije traje nekoliko nedelja, da tako kažemo. Ima tu, to opet može zavisiti i od samog klijenta, zato što je i klijent na kraju krajeva u nekom trenutku uključen u taj proces. Recimo da je to 2 do 3 kruga razgovora, pri čemu se mi trudimo da zaista ne prođe previše vremena između tih krugova i da taj feedback damo što pre, čisto da čovek zna na čemu je, i da može dalje prema tome da se ravna. Ali ajde da kažemo da je to u suštini 3 do 6 nedelja, ajde tako kažem. Da ljudi imaju neku svest o tome. Pa eto, ovo je bilo kratko i slatko i hvala ti na ovome. Hvala ti na ovom kratkom uvidu i predstavljanju kompanije, da kažem, iz prve ruke. I mislim da si nam dao, da kažem, neke informacije koje često ne možemo da nađemo na korporativnim videima i to je u stvari cilj celog ovog serijala i zato hoću još jednom da ti se zahvalim što si izdvojio vreme i što si nam ga posvetio, tako da hvala puno i eto, svi koji žele da pogledaju koje trenutno pozicije ima kompanija Createch, mogu i da pogledaju i vaš profil na Hello Worldu, ali tu su i recenzije, meni su stvarno bile zanimljive da ih čitam, eto. Hvala vama što ste mi dali priliku da, kažem, da iz svog nekog ugla predstavim kompaniju u kojoj radim. Posle 17 godina mislim da to je jasan signal o kakvoj kompaniji se radi. Hvala ti puno, Ivane, još jednom. Hvala vama. Ćao.